A eto, čuste što je rekao drug upravitelj. Ali tute su potrebni pismeni kulturni ljudi koji će se priobući i metimo predstavljati. Šta će nam i ko, sami ćemo. A drug Šimurina bi mogao reći da li taj Amlet nama pasira ili ne pasira. Predstavu će spremiti drug učitelj, on je tute među namika najpismeniji. Mene izostavite, ja sam bolestan čovjek. Mene bole jetra. Ti se, druže, uče u zadnje vrijeme nešto puno izvlačiš od društvene aktivnosti. Ne možeš ti tute izvlačiti na račun Džigerice. Koja mene pita, boli me što, kad je tribalo na Bunkerići. Dobro, u redu. Bio sam i suviše ličan. Povlačim se. A ne mislite valjda Hamleta davati? Nek drug Šimurina nama kaže, iđe li taj Amlet u naš sektor ili ne iđe? Najprije bija jedan kralj, dobar kralj, napridan. Dušu da za radni narod i sirotinu. I taj kralj drugovi ima brata, koji je bija niko i ništa, neprijatelj naroda. Amlet je bija sin napridnog kralja, kršan momak, pravi predstavnik radnog naroda. Dobro, čemu služi ova komedija? Pa znate li vi o čemu raspravljate? Taj komad napisao Šekspir, najveći engleski pisac. Ovo ti nama solit pamet, druže, učitelju. Šta ti misliš da smo mi pali s kruške? Šta ako on tamo iz neke kapitalističke Engleske misliš da je Bog?